Pomoz Bog, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Ja vam se vanredno sad obraćam, znači ja se nalazim u mom stanu, u mojoj kući, porodičnoj kući u Leštanima i kao i svi vi sam došao da sa svojom porodicom provedim božićne praznike. Međutim, imamo ovaj neviđeni skandal vezano sa Novakom Đokovićem koji je trenutno u pritvoru u Australiji. Oni koji nisu pratili od početka, imate i tekst o tome i video prilog na Srbin Info, YouTube kanalu i na samom portalu Srbin Info. Novak Đoković je došao da igra Australian Open, dobio je dozvolu zvanične vlasti u Melbourneu i od organizatora da može da igra bez obzira što nije hteo da se izjasni da li je vakcinisan ili nije. I trenutno je zadržen u pritvoru, policija ga čuva, ima neke informacije da nema pravo da stupi u kontakt sa spoljnim svetom, u smislu da nema pravo da koristi mobilni telefon. E sad, razlog zašto sam vam se ja obratio, Novak Đoković nekoga može voliti, nekoga ne voli, neko sporava njegove ljudske kvalitete, drugi veličaju njegove ljudske kvalitete, to je stvar izbora i svako ima pravo na svoj stav kad je u pitanju Novak Đoković, ali samo retki mogu da tvrdi da Novak Đoković ne predstavlja Srbiju i Srbiju u svetu. Veliki deo planeti kad pomisli na Srbiju, pomisli najčešće na Novaka Đokovića odmah zatim. Novak Đoković je čovek koji je mogao da je hteo kao Navratilova, kao Ivan Lendl svoje vremeno, kao i drugi teniseri i sada i u prošlosti, da uzme drugo državljanstvo, da ne bude državljanin Srbije. Hrvatska i Crna Gora bi mu svašta ponudili samo da je njihov državljanin, su njihovi ko zna kakvih razloga svoje govore da je Novak Đoković pre svega njihova, nije srpski. Sve u svemu, Novak Đoković je neko ko predstavlja Srbiju i to na najbolji način ostalom delu sveta. Kao takav mora u ovakvim prilikama po meni da ima zaštitu države. To tu, rekao sam, se ne radi o tome da li vi volite ili ne volite Novaka Đokovića, tu se radi o jednom principijalnom stavu, a to je da država Srbija staje iza svojih građana kada trpe nepravdu, a pogotovo kad trpe nepravdu na ovaj način. Znači, dok Novak trpi neviđenu torturu na aerodromu u Melbourneu, gde ga tretiraju kao nekakvog teroristu, a ne najboljeg sportistu sveta, država Srbija nije našla za shodno da reaguje i da stane u elementarnu zaštitu svog državljanina. Zato se mi pitamo na portalu Srbin Info, gde je sad ambasador Srbije u Australiji, zašto ništa ne radi, zašto ništa ne preduzima, gde je Vučićeva Jovanka Broz, odnosno poznati kao ministar spoljnih poslova Nikola Selaković, i gde je sam sramotni predsjednik Aleksandar Vučić i skandalozna premijerka Ana Brnabić. Zašto ne radi svoj posao i zašto sad ne izađu u javnosti i kažu stav Srbije po ovom pitanju, odnosno zašto se ništa ne preduzima da se Novaku Đokoviću pomogne, da izađe iz ovog problema u kome je našao. Dačić i Vulin koji su stajali i slikali se sa Novakom, hvalisali su se sa druženjem sa njima, sad ni da se oglase isto. Đoković je trenutno u pritvoru, nema čak ni mogućnost, znači, da komunicira telefonom, niko ne može da ga poseti, sem konzula koji nije došao. Jasno je da se neko planski oživljava nad njima, a da država Srbija sve vreme čuti. Što je skandalozno, sramotno i još jedan put pokazuje da mi u stvari nemamo državu i vlast koja brine o svojim građanima, nego brine samo o svojim sebičnim interesima i kako da ugodi u globalističkim elitama. Ovo više nema ni veze sa vakcinacijom, odnosno
Jer do sada 100 puta neko mogu da mu saopšti da li mora da napusti Australiju ili će mu dozvoliti da uđe. Šta više, čak 26 nevakcinisanih tenisera je tražilo i dobilo medicinsko izuzeće, samo Srbinu i najboljom teniseru sveta su namestili ovaj doček sa pritvora, što govori da je ovo bilo planski, sa namenom, sa ciljem da se isprovocira Novak Đoković, da se omalovaži, da se na najgori način diskriminiše i da mu se pokaže gde je mesto. Otprilike kao da je anglosaksonski svet po ko zna koji put teo jednom Srbinu, jednom Slovenu i jednom pravoslavcu da pokaže gde mu je mesto u njihovom svetu, da mu je bez obzira na njegove uspehe i ono što jeste postigao, a postigao je mnogo, da je najbolji sportista sveta bio više puta, da je on samo jedan od nekih kome eto se usrećilo i može da to postane, a što je postao, ali to je izuzetak i da on mora zbog toga da trpi konsekvence, odnosno da nije neko ko bi trebao da bude deo globalističkih elita i nosilac svetskih vrednosti. Svi svetski mediji bruje, brojni političari čak u svetu komentarišu Novakovu trenutnu situaciju, samo vlasti u Srbiji čute zašto, čega se oni boje, zašto ne govore, o čemu se to radi, da li je u pitanju neki dogovor naših vlasti sa tim globalističkim elitama, da li im je rečeno da ne smiju da se oglašavaju. To su pitanja svako na koje mi nemamo odgovore, na koje bi trebale naše vlasti da daju ako hoće da predstavljaju nas. Sve u svemu, ovo što se dešava na ovom Đokoviću je strašno. Šta mi možemo da očekujemo obični ljudi, šta će se nama dešavati, na koji način će nas da diskriminišu po bilo kom pitanju, ako dođemo u sukob sa nekom agendom koja je trenutno preovlađujuća na tom zapadu ili u svetu, da li će šta onda mi možemo da očekujemo ako jedan Novak Đoković dobije ovakav tretman srpskih vlasti. To je samo još jedan dokaz koliko smo mi kolonija, odnosno koliko je naša vlast želi da naša država Srbije da bude kolonija i to je sramotno. Dovoljno da imali ste na Srbininfo, to je isto taj video link, da Ivica Dačić tera narod da izađe da glasa na referendum za promene ustava, jer eto to traži od nas Evropska unija da mi menjamo pravosuđe po njihovim diktatima da bi jednog dana ušli u Evropsku uniju. Drugim rečima traži od nas da se odričemo svog suvereniteta, svoje nezavisnosti i slobode, a kako se to zove nego okupacije. Nekada im je trebalo tenkovi za to, sad koriste se neki drugi metodi, meki metodi. Sve u svemu, ova situacija sa Novakom Đokovićem pokazuje gde smo mi kao narod i kao društvo i kao država i da moramo da se prenemo i da to prekinemo, da po meni učimo od Jevreja, odnosno učimo kako da sami sebe pre svega poštujemo i da ne dozvolimo da nas više neko drugi diskriminiše na ovaj način, kao što su Novaka i na hiljade drugih načina koje samo naši ljudi koji žive van osjećaju svakodnevno. Ovo ćeš da ti kažem, drži se, tebi je sve jasno, ne moram da ti pričam. I nadam se da će makar posle mog ovog apela neku vlastima čuti i pomisliti, e, ljudi idu, ide referendum, ide izbori, ne valja čutati, moramo nešto da kažemo, moramo nešto da preduzmemo, pa valja će da se pokrenu i da preduzmo nešto, a da ti pomognu, a i meni je zanimljivo da i opozicija čuti nekako je mlaka. Ne znam, ja da sam opozicioni prvog već bi izveo narod na ulici i pitao bi vlast, pozvao bi narod na proteste i pitao bi vlast, a zašto čuti? Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbininfo, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, svima želim lepe božićne i buduće novogodišnje praznike, da u miru i blagostanju, bogougodnosti provedete, želim to i Novaku Đokoviću, za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav.